kažem, vi ne interesujete, vi ljudi mene stvarno ne interesujete. I to mislim stvarno na globalnom nivou. Ja, vi mene ne interesujete u vremenu i prostoru. Zašto? Ja se ni sa kim od vas neću družiti napolje. Pa to je, ja to... Ne, ja to inače pričam, pa da ponovim pre nego što ću da kažem sledeće. Ušao sam s Doroteom u sukob jutros iz razloga da ja sam pomenula, evo sad ovde izjavljujem, pomenuli smo povodom njenog mršavljenja i diuretike i laksative i klistiranje u vidu položaja tigra, gde smo ja i Miki oformili čitavu priču kako ćemo to odraditi, a da eventualno ne narušimo izgled ili ti ovaj enterijer nekog WC-a od ova dva. Tako da, da, šalili smo se na hiljadu načina, ali nemojte da nam stavljate, to jest nemojte da mi stavljate usta, to je jedino što sam zamerila. Doroteji, iako znam da je ovde borba velika i da ni njoj nije dobro, ni njoj nije dobro, ni svima vama koji ste na ovom sad trenutno tretmanu ishrane, tako da kapiram vaše nezadovoljstvo i nervozu. Ja sam isto jako nervozna, ali da, da sam ja verovatno rekla u nekom trenutku, da, verovatno jesam rekla Doroteja, ali da sam rekla da njoj dajem to, to nisam. E pa ja ti nisam ni rekla da si ti rekla da njoj daješ to, nego si rekla da suza ima. Davati i imati je druga reč. Ti si rekla da ona... Neću, nisam... Ti normalno, da se to meni si je pitala pre dva dana da imaš. Zato što sam čuo, Zlate, da imaš, a ja sam tražila sa Minom zajedno već mesec dana, tražimo i smo podbule. A zašto ti tražiš ti u redicu? Kao prvo, ovde je zabranjeno davati lekove. To je pod brojem jedan. Ja kad dobijem lek, ja dobijem jedan. Kad tražim za sebe za terapiju, dobijem tačno koliko mi treba za 20 dana. Pre dva dana sam je pitala, jel imaš diuretik, rekla sam ti da nemam, da to ne koristim. Kako možeš ti da kažeš za to? Diuretik je... Hoćete da sačekaš, Zlato, molim te i ti, molim te, Suzo, da mu objasnim. Diuretik je pio ljudi koji su pritisak. Ne pa i tebi problem. Diuretik je pio ljudi koji su pritisak. Nisi dala nikome, niti si koristila. Niti sam ja tebi spominjala u priči. Produkcija ovdje na svoju ruku daje lekove poput diuretika. Zlata to nije rekao. Evo ti sad ti reši. Ovako, ako mogu da ti odgovorim, Zlato, ti si rekla suza ima tablete za cijenje tečnosti, a ti si namjerno izokrenula rečenicu i rekla si da sam ja tebi rekla da si ti dala Zlati. To je totalno dve. Različite značenja imaju te dve rečenice. Stani malo! Zato što sam to čula sa strane slučaja, jednom momentu sam pomisla da li sam ja luda, pa sam pogrešno čula, ili ti mnogo dobro izvrćeš reči i stvari... Ima i jedan i drugo, i on izvrće reči i ti si luda. Jer ja ne, ja sam razmišljala da li sam ja luda. Jer počinje da zaboravljam i od ovog jela, ali to je samo zbog stvari za sobom i neke stvari ne mogu da tvrdim 100%. Nema nikakve veze sad s ovim našim... Ali ti si nabedila mene da sam ja rekla da si njoj dala, nisi ti nikom ništa dala. Ja sam izašla iz sobe, zato što si ti to ovde negde oko stola kad su se formirala već grupe. Samo što su se formirala grupe, rekla, super, da u fazonu suza ima ono zvićivim tečnosti. Ja nikad nisam rekla da je suza to uzela. A nisi to rekla? Nisam rekla. Pa što si ne izašla iz sobe? Mene Miki zvala, kaže, Zlato, jesi dala suzi diuretik, ja sam zato izašla iz sobe. Ja nisam nikad rekla da je suza to uzela, niti da se dala. Da sam izašla iz sobe? Rekla je Zlata da suza ima ono zvićivim tečnosti. Tamar i da smo koristili. Ali ja nisam prikovala. I da ovdje špenju i da priča neko. Da li neko, nešto neko ko je u startu bio nepošten igre, ko je kupio sav limun i jabuke. Znači ti nemaš prava da kažeš da neko tamar pije pilule za mršavljanje, nikom ništa. Jel ti, ne, ja znam šta si rekla. Nisam rekao sam pilule za mršavljanje. I onda, evo, završeno ti se izvinila, izlaziš napolje i kažeš. Mi igramo pošteno, a ne kao neki koji piju pilule za mršavljanje, stavljaju kese i nek i Zlata laže. Ako Zlata laže, stranim tim, Suzana je pila to nešto, žena iše jednom danjak. Ja znam što si ti rekla. Rekla sam, Zlata laže u smislu izvrće reči koje sam ja njoj govorila. Ali ti ime opet, zašto si se onda izvinila, znači ti si opet bacila sumnju. Prvo, moj tim igra pošteno, sve. Znači sve, Suzana nikad ništa nije popila, znači pošteno. A ti, ne kapiraš pojentu cele priče, da si ti čista u svemu,
Možda bi ja i ću pročitao, ali pošto ti u startu si bila nepoštena i kupila sav limun i sve jabuke, nemaš prava bilo kome što da kaže, dok ne se pokriješ ušima i sedneš tu. Jer nisi ti poštena prva. Jer nek bi rekla, ajde da podelimo svakom takmičaru pomalo, ako ćemo pošteno da se... Suzana to da je uradila, ja bi joj nabio nogom u guzicu. Se stvarno izvinjavam, ali ja ne mogu u frustraciju 20 godina. Ja nisam nutricionista. Koliko trebamo da smršamo ili koliko ne trebamo da smršamo? Ja sam rekla da lepo izgledaš. Optužila si nas za nešto da nismo radili. A nismo hoćemo. Ja sam optužila samo zato da je nešto. Najlepši svim gledalcima još jedan veliki pozdrav za moju porodicu. Što se tiče svih drugih podnosa, top. Ja znam vrlo dobro šta si rekla. Ne možeš. Takmičenje još. Da ti nešto kažem. Ne ušte i kodom se ja moram da se vezat ću se na ovu temu. Pričali, pa ja što se tiče mene, meni je ova nedelja usidio zadatak za rad ljudice da moramo da smršamo i meni to baš znači. Prvenstveno ovo zbog mog zdravlja. Znači nisu pravu. Nisam jedina kupila jabuku. Nepravda. Konkretno izgleda. Nepravda. Ali moram da se nadovežem da stvarno što se tiče naše ekipe u kojoj su Miki, Zlata, Sava, Ana, David i Bane, naravno ja, kao kaži Karadžiđe. Kaži Karadžiđe. Kaže, mnogi ovdje prave kudac Karadžiđe. Karadžiđe, mogu da pričam ja, ti kad pričaš, ja čutim. Kad Miki priča, onda ti čutiš. Da, ja kažem, mnogi prave kule od karata ovdje, u realiti. Šta hoćeš sad ti da kažeš? Ne, ne, generalno branim se, pričamo svima. Pa nismo bi reč. Pusti mi da kažem, 50 sekundi, brate, ne pričam nikada. Hajde bre, više ste stvarno odvratni svi. Svi sebi dajte za pravo da pričate kad hoćete, onda kažu, a što ti čutiš, ne kažeš ništa. Pa kako mogu od vas, neko koji kodačete non stop, bre? Sve ste strašni sada, svi ste vi igrači, svi ste vi ne znam šta, bre. Prvo niste ljudi. Hajde bre, više. A otkud ti znaš da ja imam? Rekla Zlata. Pričate gluposti, stani. Ne pričamo o jabukama, mi čo? Nemamo ništa. Nemamo problem. Te problem. Pazi, kad ja nisam uzao jabuku, ne jabuku. Znaš, Zlata? Znači, što se tiče moje ekipe, alo, Bane, što se tiče moje ekipe, znači, kod nas važi pravilo da igramo pošteno, jer stvarno bi imali problem sa Mikijem, katastrofalan. To znači, nemoj da, juče stiglo pismo da jedino ko je juče u igri igrao pošteno, to smo Dragana i ja. Znači, nema varanja, jer ovaj bi odmah došao i poništio celu igru. Nismo ni mi varali, nego je trčala devojka. Nemojte da nam... Pa dobro, niste pročitali, pogrešili ste. Pa jebi ga, ne pismeni. Niko nije rekao da ste... Ali ja hoću da kažem... Pa dobro, nije varan, jo, se patate za reč, ste. Najbolji kraj priče, šta se bijete zbog gluposti, evo. Dobro, zašto je onda, što su onda trčali umjesto hodali, znači ne znate da čitate. Onda ne znate da čitate. Dobro, izvinjavam se svima, niste varali, nismo varali. Ja znam da biste mi volali, ali ja prevarant nisam. Što se tiče... Mi nismo ekipa koja je vara. Što se tiče ovog uzimanja tih diuretika i tih gluposti koje non stop ovde po kući kruže, ovo je uzva tabletu pa je nije dobro. Čuti bre. Znači, zaista, transparentno je šta ja jedem, šta Bane kuva, šta mu Miki kaže, šta me David tera da treniram. Tako da meni prvoj... Obavila fiziološku potrebu. Meni prvoj ne bi palo na pamet da u ovim godinama se igram sa svojim zdravljem. Tako da, nemojte to da mi stavljate više da sam uzela, da li nisam, i da bacate sumnju na mene, jer ja to ne radim. Znači, niti me interesuje to. Što se tiče ovih Škoda, to me tek ne interesuje. Znači, šta god hoćete radite, ali nemojte mene, ja vam nisam konkurencija. Nemojte, kad nemate šta, pričam uopšteno, da se kačite na mene. Znači, to ne govorim za tebe, Dorotea. Mene ovdje prozivaju ljudi kojima nikada ništa nisam uradila, nisam ih uvredila, nazivaju me...
pogrdnim imenima, vređaju me, znači ja to sve trpim i čutim, šta, treba da radim, da se svađam ovde kao poslednja ona prostakuša, to neću da radim, znači ne zanimate me uopšte, vaši sukobi me ne zanimaju. Ove devojke što su sinoć napravile žurku, nemam ništa protiv, ako to vama prija, ako je to vama ono, u tom trenutku okej, zašto ja vas da ne podržim? Ja sam vas gledala ovde na videobimu, gledala sam tamo, ma da se mi razumemo bre, što kaže Karđeve, to je top bre. Pa bolje vas da gledaju u bazenu 4 da tamo skačete nego da se smare ovi požurci, tamo ne znaju šta će sa sobom, padaju sa stolica. Znači ja sam zaista sada realna. Stvarno sam realna. Pa šta? Svi ste foliraju kao, jao šta su radile? Luda, lažete bre više. Ajde bre, 8. mesec čovječe, lažete ko psi bre, lažete. Kao, i šta su radile, kao. Pa šta ko? Šta ko? Imeno ću kad ja budem tela. Gospođo Doroteja, nema prava da priča o poštenju, niti nemaš pravo o lažima. Zato ćuti. Realno. E, dobro, ajde. Znači, ko je lagao, nema pravo da priča o lažima. Ko je varao, nema pravo da priča da neko vara. Solice, ti slagala nešto za ovo vreme? Ni po babi, ni po stričevima. Ni po babi. Jel imaš pravo da slažeš? Pa imam i ja pravo, šta vam da? A ja ne ustajem tebi da komentarišem, Solice je lagala. Ali, Suzana, glupo je da neko ko je lagao priča, lažete kao psi. A da ti pitam nešto, da li svako ovde ono što uradi i kaže, e, ja sam to uradio, ali ću i tebi reći, ne. Ne! Znam, ali nemaš... Pa većina laže! Naravno! Ali i ti... Ajde, bre! Suzana, to može da kaže neko ko ne laže! Mogu da umre, bre! Za laž, Suzana! Ovak da vam objasnim, možeš i ti to, i većini. Za laž! Može da ustane neko ko nije slagao ovde ništa pa da kaže. Ma zašto ti me na stobi ulazio sukom sa ljudima, bre? Možda da mi na pamet, bre! Zato što je tako! Zato što čujem u prozor šta pričaju! Ja kažem, bre! Pa ti kaži, ja neću! Ja kažem, umi! Šta, bre, tu? Ajde, molim! Ej, Miću, nisu ih sastanci za mene, ide! Ispavaj, ispavaj! Ide! Ko me pomenu u negativnu kontekstu, možda mi s kursa napuši. Ajde, ajde, ajde. Dobar dan, dragim gledocima. Ne spuštam se na taj nivo. Evo, pila ste. Vidiš da svi izlaze. Pa pila sam tečnost, bre. Ej, bre, Miće, nemoj da me nerviraš, bre, molim te, i ti. Smiš dobra za i ti.